danas ponovo u mesečnom update-u vezanom za bebu. Danas sam pripremila jedan video koji će objediniti i naš update za atopijski dermatitis fizijatra, dakle hipertonus, torticollis i metatarsus, kao i neke uopštene stvari koje vam inače pominjem u ovakvim videima, tako da ukoliko vas zanima bilo šta od toga, ostanite sa mnom do kraja videa. Što se tiče njegove trenutne kilaže i dužine, tu vam ne mogu reći ništa specijalno, odnosno tačno i konkretno, zato što mi na kontrolu idemo tek u martu. Posljednja kontrola koju smo imali sa 5 meseci, sa 5,5, kada smo primili i tu posljednju vakcinu, onda smo mirni do godinu i nešto. Doktor kaže da prosto nema potrebe da se ide svaki mjesec na merenje samo zarad merenja, nego ukoliko bude bilo neke potrebe, mislim ne da je Bože da se nešto prehladi ili nešto slično, da onda svakako se javimo, a do tada da zaista nema potrebe. Tako da mi ni nismo išli, ali ono što ja mogu da vam kažem da on trenutno nosi veličinu bodića 80 i da sam se ja merila na vagi sama, pa onda stala sa njim i da on recimo ima oko 9,5 kg. Shodno tome i dalje nosimo Pampers 4 jer je ono od 8 do 14 kg. I što se tiče dohrane, odnosno formule, prešli smo na Aptamil 2. Također smo sa 5 meseci i nedelju dana prešli na čvrstu hranu, odnosno počeli sa uvođenjem čvrste hrane. Počeli smo sa povrćem, krompirić, šargarepa i svaku namirnicu smo uvodili između 3 do 5 dana, baš iz razloga što on ima atopiju. Međutim, on je zaista lepo prihvatao namirnice i generalno je voleo da jede od početka, tako da on je već vrlo brzo, sa skoro 6 meseci, imao već 2 obroka u svojoj rutini plus 4 mlečna. Nekada 3, zavisi prosto, opet kažem, kako i on bude raspoložen i kakav mu je apetit. Ali detaljnije o tome ćemo svakako pričati jer pripremam 2 videa čak o uvođenju čvrste hrane, dakle neko naše iskustvo i nešto što smo mi koristili i eto recimo kako smo počinjali, konkretno o onoj knjizi koju sam pričala i koju sam pomenula i tako dalje. Dakle, to je video koji će ići vrlo brzo nakon ovog videa. Što se tiče atopijskog dermatitisa, kada smo sad već kod hrane, mi smo prestali sa aflodermom, u januaru smo prestali sa aflodermom, to nam je prosto dermatolog rekao, nastavili smo sa redovnom negom, odgovarajućim, dakle, uljanom kupkom, svakodnevnim mazanjem i moram priznati da nešto što sam ja uvela u njegovu negu, odnosno u njegovu rutinu nege, jeste Pantenol krem i moram da priznam da sam oduševljena, nisam mislila da će tako dobro da reaguje, par dana je imao ekcem izražen oko usta. Zašto mislim da baš tu? Zato što kada jede vrlo često se izmusa, on sam brlja i tu najčešće dolazi u dodir sa hranom i nakon toga ja ga umijem i bez obzira na to ostajalo mu je nekako tu crveno. Pantenol je to rešio ovako. Tako da vrlo sam srećna što sam uvela Pantenol. E sada, to oko usta može da bude i zbog generalno uvođenja namirnice, jer su oni osjetljiviji na neke namirnice, ali isto tako i zbog ovog hladnog vremena koje nas trenutno prati, tako da i to moglo da utiče na pogoršanje stanja, ali u principu on ni na jednu do sada uvedenu namirnicu nije imao alergijsku reakciju, što me izuzetno raduje. Naravno, postoji nešto što voli, nešto što ne voli, ali više o tome u tom videu o ishrani. Što se tiče hipertonusa, on je nestao, tačnije mišićni tonus je sada u normali. Aleksija sa 5,5 meseci počeo da se penje na kolena, tačnije taj četvoronoški stav kao za puzanje i počeo da se gega napred-nazad, tako da očekujemo ubrzo i da propuzi. Naučio je sam sebi već duže vreme stavlja i vadi cuclu, igra se aktivno i sam i sa nama, dosta je postao zahtevniji u smislu traženja pažnje i najviše voli kada se neko konstantno igra s njim na podlozi, ali itekako mu je sam da se zaigra, što me raduje. Što se tiče, da, i dalje šetnje obožava, mislim kao i svako dijete, naravno sada je to, eto taj zimski period i mnogo je teško, pogotovo kada padne sneg, ja ne mogu sama sa njim kolicima, jednostavno nemoguće, pa onda čekamo Ivana, pa u nosiljku, pa na ruke i tako dalje, tako da jedva čekamo lepše vreme. I imamo kod našeg novog stana kod Imo centra je naš stan, tako da tu imamo ispred ono malo igralište koje je, da kažem, i one plastične ljuljaškice i sve i prosto moći će onda koristiti to, pošto će tada već samostalno sedeti, uskoro se iselimo, ako Bog da. I dalje, da, što se tiče torticolisa i to smo sredili, s tim što takvo stanje ima recidiv i onda moramo da pazimo, odnosno da pratimo to do prve godine. Ista stvar je sa metatarsus, varusom stopala, ne nosimo longete skoro 2 meseca, ali i dalje radimo vežbice kako bi to ostalo tako i kako bi sa godinu dana mogao, odnosno sa godinu ili malo više kada počne da uči da hoda, mogao da hoda normalno.
Šta sam još želela da kažem? Da, što se tiče tih vežbica, te neke opšte vežbe smo prestali da radimo, vežbamo sjedenje, tačnije taj neki balans. U principu to je to, radimo sve kroz igru, okretanje na jednu na drugu stranu, kažem sedenje, to je to dizanje na kolena, to sve što sam radi u principu, sve što ne radi, radimo kroz igru, naravno uz konsultacije i fizijatra i naših fizioterapeuta koji dalje dođe povremeno 1 do 2 puta mesečno. To je taj neki update mesečni, u principu znate da ja uvek napravim ovakav video da ne bude predug, a eto opet da podelim sa vama i da eto zabeležim u ovom video dnevniku da imam i ja jednog dana da pogledam. Nadam se da mi nije puno karmine na zubima bilo, pošto videla sam u jednom momentu da jeste. I ono što još želim da kažem, da će, kažem, mesec februar biti malo više posvećen ovim bebećim temama, konkretno mislim da će ceo mesec biti posvećen ovakvim temama. Potrudit ću se da bar jedan vlog izađe nevezano za, znači subotom će izlaziti redovan tematski video, a da bar jednom u februaru izađe i jedan vlog. Nadam se da ću uspeti u tome, zaista je malo vremena i sada kada je on uveo 2 obroka i kada mu pripremam te obroke, između ostalog i nama obroke i uspavljujem i sve ostalo radim naravno, mnogo malo vremena imam. Zaista ne stižem uopšte da uhvatim telefon u ruke tokom dana, što mi iskreno i raduje, ali i tekako se zaželi malo svog slobodnog vremena, snimanja, editovanja i slično. Tako da, eto, kažem, potrudit ću se da bude neki vlog, pa bar ga možda da ga duže snimam, ali da bude zanimljiviji, ali o tom potom vidjet ćemo. Hvala vam što ste bili sa mnom uz ovaj video i ukoliko vam se sviđaju moji videi, pretplatite se na moj kanal, komentarišite, tu volimo da se družimo i vidim da ste sve češći tu, tako da me to raduje, lajkujte ovaj video i naravno vidimo se u narednom videu. Naredni video se tiče mog update-a, dakle 6 meseci postpartum, eto otkrila sam vam, pa mame koje vole tako nešto da gledaju, naravno i one koji nisu mame, a vole tako nešto da gledaju, neka ostanu sa mnom i vidimo se u tom videu. Ćao!